on jako vešto uspeo da proda na plodnom tlu tu priču o Mesiji. Jer jel te on radi 28 sati dnevno, može sedi 12 sati, koga briga što neko može sedi 12 sati dnevno u toalet, potpuno besmislica. Inače se malo onako, isto, kad je već do toga, pa sam se malo dečaški, kada je bila pretposlednja skupština o Kosovo i Metohiji, ja sam sedao duže od njega, nisam izašao već. Čisto sam to uradio da bih mogao da kažem, e nisi, nego sam ja duže ostao da ne, inače potpuna besmislica.